Rediteljka Slobodanka Caca Aleksić i glumac Branislav Branko Milićević upoznali su se u Zrenjaninskom pozorištu Toša Jovanović. Postali su umetnički tandem i ubrzo počeli da maštaju o sobstvenom pozorištu. 1977. godine donose odluku da osnuju putno pozorištance Puž i tog dana počinje istorija. Danas pozorište slavi veliki jubilej 40 godina postojanja. Ono što bih mogao da kažem u jednoj rečenici, to je 40 godina radovanja. Pazi, to je nešto apsolutno fantastično. Bez prekida su problemi. Problemi koji su svaki čas rešeni i svaki čas nagrađeni fantastičnim uspehom kod publike. Zanimljiva je priča o tome kako je Puž dobio ime. Branko i Caca su bili u pripremama za turneju sa novom predstavom i sve je bilo tu osim imena koje nikako nisu mogli da smisle, pa su rešili da objave oglas za ime pozorišta u novinama. U časopisu Zdravo 7. februara 1977. osvanuo je oglas, a pobedila je 14-godišnja učenica iz Negotina sa svojim predlogom Puž. Ovaj naziv je odabran jer kao i Puž koji je uvek kod kuće jer je nosi sa sobom, tako i dečije pozorište. Gde god da pođe i dođe, uvek kao kod kuće. Prva predstava, Brankov Urnebes, izvedena je 13. aprila 1977. godine i taj datum se obeležava kao Pužev rođendan. Tada smo mi rešili da pravimo baš pozorište. I dokaz da smo to tako ozbiljno mislili je činjenica da ta predstava još uvek postoji. Sljedeća predstava, Gusarijada, koja je bila 1978. godine, je također na repertoaru. I to je tako dobro da smo sa njom gostovali u Americi u 5 gradova. Mi smo u startu pravili predstave. Nije to bilo Branko Kockica, gitarica, karirana košulja i tatatatira i takozvana tezga za život. Ne, ovo je bilo život za pozorište. Pozorištance Puž dobitnik je velikog broja nagrada na domaćim i međunarodnim festivalima, a Branko Milićević je 2007. dobio nagradu za životno delo Mali princ na Međunarodnom festivalu pozorišta za decu u Subotici. Ali kako ni jedan početak nije lak, tako ni u pozorištu nije sve uvek išlo glatko. Na primer, kad smo dobili ovu salu, što je bilo posle 10 godina traganja. Ja sam verovao, pošto sam bio strašno popularan. Televizija je tada bila, valjda, samo jedan kanal. Šta je bilo veće radovanje nego kad smo dobili salu? To je bilo najveće radovanje. Posle 10 godina sale, trebalo je pretvoriti jedno privatno pozorište u društveno, državno, ali kako se sad zove, u javnu ustanovu. I to je bilo veliko radovanje kada je Skupština grada osnovala pozorište kao ustanovu kulture. Iako pozorištance Puž nema svoj glumački ansambl, mladi glumci koji igraju u predstavama kažu da se ovde osjećaju kao kod kuće. Svi smo rasli u Skotiću, verujem i vi, tako i ja, ali moja škola se svojevremeno, su nas vodili u druga neka dečija pozorišta, tako da sam ja relativno kasno došao u Puž, to jest počeo sam da dolazim neposredno pred prvim angažmanom u Pužu, ali ovo je pozorište koje uđeš, zaljubiš se, ne postoji druga opcija. Imala sam tu sreću i radost da sam bila u Horiću Puža. Tako da sam ja ovde odrasla, ako je ne nešto institucija, to je onda Branko Kockica, to je Caca Aleksić, to je ovo mesto. I sećam se koliko smo mi bili srećni kao deo hora, koliko smo se družili, koliko i dan danas kad se sretnemo kao a ti si naš, Puževci, idemo. Mislim da je to i dalje, jer nije to obično kao dođeš na hor, pevaš ili glumiš u predstavi, nego nekako si deo ekipe. Danas smo igrali Ivicu i Maricu, a to je obnova. Ranije je bila Ivica i Marica kad sam ja bila mala i ja sam igrala Vodenu vilu. Ja kao neka balavica od 6 godina koja se pojavljuje na 3 sekunde na kraju predstave, nekog zanima šta ja imam da kažem. Jer je ovde porodica. Ovo je, na primer,
razlog i zašto sam odabrala da se bavim glumom. Viša od viša! Čuda od laguda! Branko se zapravo pri pisanju svojih tekstova, tako i biraju druge tekstove, služi poznatim motivima, ali ih transponuje u neko nama poznato vreme. I onda te neke vrednosti koje jesu stare i iskonske, nekako se trudi Branko i Caca zajedno da približe deci na način njima razumljiv. To nije upakovano, nije lažno, nego je vrlo direktno u poruci, što je važno i bitno. Branko i Caca to neguju godinama, ovo je pozorište i za mlade i za starije, i za decu i za njihove roditelje. I divan im je taj slogan, vitamin za dušu. Prosto, Puž je to. Rođendan pozorištanca Puž obeležen je predstavom Raspevani jubilej. Reč je o muzičkom spektaklu sa preko 49 učesnika. Dakle, veliko slavlje uz pesmu, igru i svirku orkestra uživo.